Prva ruska samohodna haubica na točkovima Malva, koju je napravila državna korporacija Rostek, uspešno je završila državna testiranja. Ona ima bolju sposobnost manevrisanja nego gusenice, ima veći tehnički resurs, a troškovi korišćenja su niži. Raspoređivanje na položaj, napuštanje pozicije i ciljanje mete traje manje vremena u poređenju sa vučenim oruđem, navodi se u saopštenju Rosteha. Samohodno artiljerijsko oruđe kalibra 152 mm napravljena je na bazi šasije Baz sa pogonom točkova 8x8. Haubica je predviđena za uništavanje mesta, odbrambenih objekata, artiljerijskih, raketnih i minobacačkih baterija, sistema PVO, kolona tehnike i ljudstva protivnika. Posada haubice uključuje 5 ljudi. Haubica ima režim gađanja, istovremena paljba, kada nekoliko ispaljenih projektila istovremeno pogađa cilj. Sa jednim punim rezervoarom Malva može da pređe do 1000 km, može se transportovati avionom Il-76. Malva, koju su napravili stručnjaci Rosteha, uspešno je prošla državna testiranja i već se priprema za isporuku u vojsku, rekao industrijski direktor klastera za naoružanje, municiju i specijalnu hemiju Rosteha Bekan Ozdojev. Kako je dodao, proizvođačima je prioritet da sačuvaju živote ruskih vojnika. On je istakao da Malva, zahvaljujući šasiji na točkovima, može brzo da zauzme položaj i da ga napusti, što je veoma važno u kontrabaterijskoj borbi. Po rečima Ozdojeva, haubica može da pogodi praktično svaki objekat na udaljenosti većoj od 24 km. Haubica ispaljuje preko 7 projektila u minuti, a municiju čini nekoliko desetina granata.